Na platovu ispred fabrike Voda Vrnci danas su svečano otvorene 32. republičko-sportske igre paraplegičara i kvadriplegičara pod pokroviteljstvom Ministarstva za rad, zapošljavanje i boračka pitanja. Ovo ministarstvo kontinuirano podržava rad Spiksa. Ove igre podržali su za 5 milijona 618 hiljada 100 dinara. Vrnjačka banja već postala tradicionalni domaćin republičkim sportskim igrama. Zaista ovde mogu svi učesnici i da se odmore, da imaju neki vid rehabilitacije, smeštajni kapaciteti su izuzetni, dostupni osobama s invaliditetom. Takođe postoje tereni gde naši sportisti mogu da učestvuju u svim ovim sportskim aktivnostima. 32. republičke igre osoba sa invaliditetom svečano je proglasio otvorenim Dušan Stevanović. Širimo i dalju saradnju, nećemo se samo viđati u septembru ili oktobru, nego ćemo se viđati i u proleće. Želim vam dobrodošlicu svima vama koji učestvujete u takmičenju, gostima iz ministarstva, domaćinima, našim kolegama koji se trude i ovima koji prate celu ovu priču od Bojene pa na dalje. Znači, bez svih nas to ne bi ni moglo da bude dobro organizovano. Želim vam da uživate u Vrnjačkoj banji, sunce ste nam doneli. Oni koji pobede nek se raduju, oni drugi nek se teše, ali u principu svi treba da uživamo. Republičke igre osoba sa invaliditetom organizuju se od 1991. godine, poslednjih 5 godina u Vrnjačkoj banji. Nije mali broj, ali nikako nije mali broj da 32 godine se okupljamo i zajedno pokazujemo koliko je sport važan za osobe sa invaliditetom i mnogo više od rekreacije i razonode. Između ostalog, sport dom prinosi rehabilitaciji, očuvanju zdravlja, obezbeđuje kvalitetniji društveni život, doprinosi jačanju timskog duha, a ujedno je jedan od činilaca inkluzivnog obrazovanja koji nam je cilj ko uspostavljamo Srbije bez barijera. Na 32. republičkim igrama koje će trajati u Vrnjačkoj banji do 19. septembra učestvuje 15 lokalnih udruženja u sastavu Spiksa i 5 gostujućih iz zemalja bivše Jugoslavije. Poželeo bih svim učesnicima uspešne sportske igre, svim ekipama pre svega takmičarsku sreću, ali i po meni ono najvažnije, lepo i nezaboravno druženje, jer na kraju svega sloga naših igara govori sve, a to je ako igraš pobeđuješ, tako da svi mi koji smo danas ovde smo veliki pobednici. 32. republičke sportske igre osoba sa invaliditetom trajaće do nedelje kada će biti završene svečanom večerom i muzičkim programom.